Dragi moji, dobro mi došli. Ja sam Slavica, ovo je moj YouTube kanal. Svakog četvrtka na mom kanalu možete da dobijete razne savete kako da učinite svoj život boljim i lepšim. U svakom slučaju, danas u ovom videu radi se o tome kako da izađete na kraj sa ljudima koji su negativni, koji stalno kukaju i koji vam život često zagorčavaju. I tu zaista želim da vam dam nekoliko savete šta možete da uradite, ali pre nego što to uradim, volio bih da vam kažem da je jako važno da umete da diferencirate, da odvojite one koji kukaju zato što im je teško, zato što se stvarno nešto u njihovom životu dešava trenutno, što ih boli, što im je neka nevolja, stvarno ih strefila neka nevolja. I da njih odvojite od ljudi koji kukaju zato što je to njihov način, stil života. Kukaju da bi kukali. Kukam, znači postojim. Znači, postoje te dve kategorije ljudi. Nekad ljudi kukaju zato što im je stvarno teško i rade nešto po pitanju toga da poprave svoj život. Ima ljudi koji kukaju stalno i ne rade bukvalno ništa da bi bilo šta popravili, niti žele da poprave, samo žele da nađu neko društvo kome će da kukaju. Ako su u pitanju ovi prvi, ono što je jako važno i što je možda nekako i prirodno šta mi u stvari radimo kada nekome se nešto dogodi, neka nevolja, upadne u nešto, prirodno je da mi pokušavamo kao da, ma nije tako strašno, pa hajde, nemoj tako da gledaš crno, pa možda je to i ovako i onako. Znači, to zaista ne pomaže. Jako često ne pomaže i te ljude razljuti, jednostavno im ostavi utisak da ih vi ne razumete i da niste tu sa njih. Druga stvar koja je onako možda također nekako neprikladna je da sad vi počnete da se nervirate i upadate vi u loše stanje kada vam se osoba žali. Jer ne radi se o vama, radi se o njima. Znači, a često se dešava da ljudi ili počnu kao, ma nije to ništa, ili se oni počnu ljutiti kao, jau, baš me to nervira. Onda upadnu u gore stanje i nekako također ostavljaju utisak da nisu tu za one koji su u nevolji. Isto ono što nije baš tako dobro kada su u pitanju osobe koje su stvarno u nevolji, sada da vi njima navodite argumente zašto oni ne treba da se osjećaju loše. Znači, stvarno, kada su u pitanju osjećanja, kada se neko osjeća zaista loše zato što mu se nešto loše desilo, zato što je upao u neku nevolju, onda argumenti nisu prava pomoć prijatelja. Prava pomoć prijatelja u toj situaciji bi mogla da bude, na primjer, vaša empatija, vaše saosećanje, vaše razumevanje. Da signalizirate da ga slušate, da ste tu, da čujete i da razumete. I da možda kažete nešto kao razumem te. Doživjeti tako nešto nije lako. Također je važno da kada primetite da osoba koja je u nevolji, jednostavno je toliko u nevolji da vi ne možete ništa da učinite za nju. Da ne pomaže to što sada vi imate razumevanja i što ste osjećajni, što ste tu, što slušate, da zaista na neki način jasno kažete osobi, ja zaista nisam stručna, ja nisam coach, ja nisam terapeut, ja nisam stručna i možda je bolje da potražiš neku stručnu pomoć. Jer to je nekada zaista važno ljudima. Zato što njima nije bolje zato što vas tovare svojim teretom. Znači, kada je stvarno neko u nevolji, kada stvarno nekom nije dobro i kada vama bude previše priče o tome, jednostavno vidite da vi ne možete tu ništa da uradite, koliko god imali volju da pomognete, uputite ljude na stručnu pomoć. Kažite, oprosti, ja stvarno ne mogu više da se bavim time, jer ne mogu ništa da ti učinim dobro, obrati se nekome ko je zato stručan. Znači, neki coach, neki terapeut, zavisi o čemu se radi. Jer jako je važno da se vi zaštitite. Bez obzira na to što neko je u nevolji, važno je da vi zaštitite sebe. Njegova nevolja ne mora da postane vaša nevolja, neminovno, jer ako vi ne znate stvarno kako da pomognete nekome, tu ste za njega i empatični ste, to ne mora znači da sad može da vas tekstuje, da vas lepi non stop sa tim. Znači, zaštitite se tako što kažete, molite, potraži pomoć i to je to. Znači, važno je da sebe zaštitite. I kada smo kod zaštite, hajde da pređemo na ove druge, znači na ove koji nisu u nevolji stvarno ili koji jednostavno non stop kukaju. To im je stil života. To je način na koji razmišljaju.
negativni su, ogovaraju, stalno im je neko nešto kriv, stalno neko nešto ne valja, sve ne valja, sve je bez veze, ljudi su bez veze, situacija je bez veze, zemlja je bez veze, ekonomija je bez veze, šef je bez veze, kolege su bez veze, klijenti su bez veze, žena, deca, porodica, svi su bez veze. Ima takvih ljudi i ja znam da vi znate da ih ima. Ima ljudi koji jednostavno kukaju na sve i ne žele da preduzmu ništa po tom pitanju. Oni samo žele nekoga ko će non stop da ih sluša, kome će da se žale, kome će da kukaju. Znači, nema tu nekog, neke akcije, kao da oni kažu meni se ne sviđa kod toga i toga, to i to, pa ću ja da preuzmem to i to. Tako, tim ljudima ne možete da pomognete. Nikako, ni razumevanjem. Zato je važno, ako nisu vam ljudi koji su vam mnogo bliski, da ih potpuno izbjegavate. Znači, izbjegavajte ih. Ako su vam ljudi koji su vam mnogo bliski, koje ne možete baš lako da izbjegnete, pravite se na zauzeto. Znači, kad krenu sa svojom lavinom negativnosti, kažete, jao, izvini, zaboravila sam, imam jako važan poziv, moram sada da obavim, ili moram da napišem neki mail, potpuno sam zaboravila, ili stvarno moram da uradim nešto, sam zaboravila, moram uraditi obavezno, izvini, izvini, ne mogu sad. I radite to često, tako da osoba jednostavno počne polako da shvata da vi niste prava adresa za njeno kukanje i počet će polako da vas izbjegava. Ukoliko ne možete da izbjegnete, znači kada dođete u situaciju da ipak ne možete da izbjegnete osobu, jako bi bilo korisno da se naštelujete na promaju. Znate, kao promaja da duva kroz vaše oči. Jednostavno da ne učestvujete. Da ne ulazite u to, da se ne pecate, znači pod znakom navoda, da se ne pecate. Jednostavno je pustite da kaže šta hoće, ako ne možete da izbjegnete, i onda vi skrenite temu ili onda se okrenite i idite. Znači, jako je važno da ne učestvujete, ne pecate se, jer će sve to da se sruči na vas i vama će da pokvari stanje i vi ćete se posle toga osjećati loše, ta će osoba da ode dalje negdje da kuka, vi ćete se ostati sa svim tim unezvereni od negativnosti, od svega toga što vam je se sručilo. Znači, kad znate da se radi o nekome koje je stvarno stalno u tom modu kukanja, budite slobodni da jednostavno uključite promaju, ukoliko možete. Još jedna stvar koja možda vam pomogne kod osoba koje stalno kukaju, ne znam, dođu kukaju, desilo se ovo, pa nije ovo, pa loše ovo, pa loše ono. Ono što mogu da vam predložim je da pitate, kada dođete do reči, da kažete i šta tačno ti nameravaš da preduzmeš povodom toga? I čekajte odgovor. I verovatno će da osoba bude šokirana da to niko ne pita. Znači, zapamtite ovo pitanje. Šta tačno ti nameravaš da preduzmeš povodom toga? Najčešće vam ljudi kažu ne znam. Ti koji su negativni, koji stalno kukaju, ne znam, ili nisu o tome razmišljali. Kažu pa ne znam. Onda budite slobodni da veoma odlučno kažete pa ne znam ni ja. Ne znam ni ja. Ok, znači jako je važno da dozvolite sebi da kažete ne znam ni ja. Znači, tako reći ostavi me na miru sa tim. Ili uradi nešto, ili mene ostavi na miru. Ja stvarno ne mogu to više. Ne želim. Ok. Znači, jako je važno da im prebacite loptu, da treba nešto da preduzmu sa tim. Još grublji način možda da uradite to, to ne predlažem da uradite ikad sa ljudima koji stvarno su u nevolji, ali sa ljudima koji nisu u nevolji i koji samo tako kukaju, možete da uradite još jednu stvar i da kažete to je baš šteta za tebe. To je baš šteta za tebe. I time mi možda kao neki signal odite, ok, ti ništa ne radiš s tim, šteta je za tebe, ali ja nemam ništa s tim, to nije moje, ja ne želim sa tim da imam posla. Znači, prosto da sebe zaštitite, to je važno. Znači, zaštitite sebe tako što svedete kontakt na minimum, uključite promaju, postavite malo nezgodno pitanje ili jednostavno date konstataciju šteta za tebe. E, to je to. Nadam se da će ovih nekoliko savjeta da vam pomognu u odnosu sa ljudima koji su negativni i kojima je možda i navika samo da kukaju. Ako vam je ovo bilo od pomoći, podelite sa svojim prijateljima, pošaljite im ovaj link ovog videa, neka pogledaju i oni. I pritisnite like da znam da su ovakve stvari za vas interesantne i korisne. I vidimo se sljedećeg četvrtka.